moj današnji gost je u stvari gošć. Gošća Katarina Bistro. Tako je. Reci ti meni, jesi ti imala priliku nekad da pecaš? Ne. Nikad, nigde? Ni na reci, jezeru? Nikada, nigde. Odlično, odlično. Ovo je pravi trenutak, mi smo ovde već postavili opremu. Da li si spremna za malo teorije i malo ti mi naučimo ti pecaš? Naravno. Reci mi, šta ti očekuješ od ovog kratkog, ubrzanog kursa pecanja? Pa recimo neki dobar ulov, da mogu da ta znanja primenim i kad se vratim kući. Prosto da naučim nešto novo. Šta očekuješ da upecaš? Što više, to bolje uvek. Sjajno, sviđa mi se kako razmišljaš. Kasnije, posle ovog teorijskog dijela, ide praktičan deo. Da li si spremna za praksu? Naravno. Odlično. Idi ovako, Kaća. Ovo ovde što vidiš, to ti je stativ. Taj stativ služi da drži kameru. U ovom slučaju drži štap. Znači, stativ te ne zanima. Okej? Okay. Ovo ti je mašinici. Tu ti je namotana struna, odnosno najlon. I ovi sprovodnici drže najlon. Tamo dole, vidiš ono šareno, onaj, kao štapić. Dobro. To ti je plovak. Taj plovak pokazuje da li je riba uhvaćena, odnosno trenutak kad je riba uhvaćena. Jer na dnu najlona, koji je namotan, se nalaze crvići. Jasno. Za sada. Za sada mi... Znači, još nemaš nijedno pitanje? Nemam. Dobro. Pre nego što se zabaci i konačno počne pecanje, podešava se dubina. Dobro. Kako? Lepo. Prvo ga postaviš u najviši položaj i čekaš da se on prvo ispravi. On prvo padne i bude položen. Nema ribe još uvijek. Ništa, hoćeš da probaš da ti to namotaš pa da zabaciš? Ako ćeš da mi pomogneš? Hoću. Nije teško, veri mi. Tolovo je lagano, ima par grama samo. Jasno. Znači ako se kači crv? Za guzu. To jest, uhvatiš ga za glavu, a kačiš ga za guzu. Ajde. A šta mu je glava, šta guza? A ovo je širi da mu je guza. Glava mu je špica. Ja to ne smijem. Možeš, ma nije strašno. Ne smijem. Ne ujeda, veruj mi. Nema zube, nema ništa, nećeš ništa osjetiti. Povratit ću. Nećeš, veruj mi. Ne smijem. Ajde. Ne smijem, majke, ne smijem. Ajde, zažmuri. Ne smijem. Ajde. Gde sad, kako? Pa tu, gore. Ovo. Ne za glavu. Tu mi je glava. O, kontra. Tu, tako je. Da vidiš kako ide daleko. I na kraju zatvoriš ovako. I vidiš kako stoji. Odlična dubina, odlično mesto, sve odlično. I čekamo ribu, tako je. Evo, sad ćemo opet da iskoristimo stativ za kameru, da posluži za štap. Evo ga. I to je to, vidiš da je prosto. E, vidi, čak su ti ruke čiste, nisi se ni isprljala. Gledaš. Ma da, ne, malo pre, to vidiš. Možda će ti biti ruke malo masne, prljave kad budemo uhvatili ribu, ali dobro, nosiš krpu sa sobom i tako. Biće lakše kad je pojedemo. Da. Pa su krupne. Yes. Odlično. Slika glava. Ovde svega ima. Ima smuđa, soma, šarana, babuške, bucova. Skoro sve vrste ribe. Znači, bogato. Vi sad trenutno ovde, koliko vidim, po opremi pecate šarana, tako? I belu ribu. Belu ribu i šarana. A recite mi, kako je stanje sa kontrolom ribočuvarske službe, da li dolaze, da li vas proveravaju? Da, kontrola dolazi skoro svakog dana, obavezno. I kad god dođe, oni obavezno pisuju u dozvolu da su kontrolisali. I meni sina i sin isto ovde peca, tako da kontroli svaka čas. I vidim da kontrolišu skroz i mreže i sve tamo. Rade super. Thank you.
živi. I da da, ovaj Dunav nekog šarana dobrog. Da soma kao ti. Rekao sam kolegi, da ste nam doterali sreću. Nek bude pet, ali pravi. Do pet su najslađe. A sledeći put da možete da dolazite s prazne ruke više. Ono preko pet je samo zbog slikanja, ništa više. Ovaj dečko će nabije kilometražu, brate, ne moj više da ga juriš što aparata. To isto kao i soma. 5-6 kila sasvim dovoljno. Ne, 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 daj kad si tu već za noge, daj dve flaše da donesi vode iz Kladenac gore. Ajde, molite čiča. Za početak, ribolački pozdrav Bistro. Hvala lepo. Recite mi, odakle ste? Iz Zaječara. Koliko dugo pecate ovde? Pa nekih 7-8 godina. Zadnjih. Znači, ovi tereni su vam odlično poznati? Poznati. Šta se ovde može se nađe i šta vi ovde pecate, koliko ja vidim? Šaran. Mi trenutno šarana jurimo, a može da se nađe smuđ, som, bela riba, deverika, tako. Reči mi vaš kolega da ste vi već ovde od prošle subote, ili to tačno? Jeste, da, od prošle subote. Ste baš pravi avanturista, koliko ja vidim. Ja sam hranio i tek sam od prvog počeo da pecam. Samo sam primamljivo bacao hranu. Recite mi... Zabrani bio do 31. maja, do 1. juna zabrani bio šaran za ribolov. Tačno, to je lepo čuti da se poštuje zabrana, propisi. Pa moram, kazne su skupe, zadovoljstvo je. Ne isplati se. Da. A recite mi, jel dolazi kontrola, ili ih ima? Dolaze ovi iz nacionalnog parka redovno i svakim čast. Korektni su ljudi, možemo da pecamo i noću, da osvetlimo kamp i to je to. Kukuruz, običan zambarac, beli. Je bilo neki rezultata ovako konkretnih za ovih nedelju dana? Da, sada ništa, dva dana. Dva dana ništa, ali nadamo se, mi smo uporni. A kako sam u penziji, možda se desi da ostanem i dva meseca ovde. Jel tu? Da jest. Evo ga. Sad će da se slikamo s njeme. Uhvati si drugi. Ako. Evo, šaran ispod mere, vidiš. I sad kaže ono... Ne znam. Da. Evo ja, ovo je za kameru sve. Kao da je znao kad. Neke se gasi i kamera, tako da bude da snimaš. Eto, imali ste sreću da vidite i šarance. Pa da. Tu nije veće samo. Bolje nek ide u vodu, do godine nekada. Da. Poštovani oče, Bistro. Bistro takođe. Recite mi, vi kao glavni u vašoj parohiji, poznate sve alase, šta kažu oni, kakve su prilike ovde u blizini Kladova? Pa ja držim tu selo koje je nedaleko odavde Tekija, to je poznata i Tekijska bućka i Tekijski alasi. I sad, hvala Bogu da tu ima i nekih mlađih alasa, djece koja ne idu dalje, nego ostaju tu da se bave time i uvijek je problem... Ili su tu preveliki porezi, ili je preskupa dozvola, ili morate da otvorite firmu, ili da platite sebi 1001 stvar, ili imate problema sa nacionalnim parkom, ili imate problema sa kako koja dođe godina, kako koja dođe sezona, tako jedna riba opadne, njen ulov druge malo poskoči i svaki će reći nešto drugačije. Neki kaže ja sam bolji alas od ovoga pa više upecam, ali niko se baš nešto previše ne hvali da nešto zarađuje neki silni novac od ribarenja. E sad, normalno da ima i ti periodi, ja mislim negdje da je od početka maja do kraja jula je taj period mrijesta, tako negdje, ta dva, tri mjeseca kad je zabranjen ribolov, i opet imate alase koje ne poštuju baš sve ono što bi trebalo, pa i tad izađu sa mrežama. I onda imate problem nacionalni park. Sa druge strane, dosta alasa se žali da na nekim mjestima sa naše strane Dunava, gdje je našim alasima zabranjeno, sa rumunske strane slobodno pecaju. Znate, država nikad ne razmišlja da treba da zadrži tog čovjeka tu u selu, da mu pusti da ima svoj komad hljeba i da ga pomogne. Nego on zvizne 80.000 ti je gospodine godišnje, da otvoriš firmu, doprinose, sve, onda se ljudi jednostavno uguše. Ne može. I onda kaže, ja pakujem stvari, idem za Beč, za Austriju ili idem negdje drugo. To je veliki problem. E sad, normalno, veliki je problem. Mi smo tu neki dan sa djecom u Teki baš imali
tu taj neki ferijalni savez, pa vozimo kanu, kajake, tako, čisto neki rad sa djecom. I osjetiš, brate, desi se, prevrne se kajak, upadnemo s djecom, okupamo se, šala s djecom, izaćeš Dunav, ostiš da i taj Dunav se čuje. Da svog bukvalno smeće Evrope prolazi tuda. I to se osjeti, znate. E sad, treba tu i novca, treba tu i kulture i sa naše, pogotovo sa naše strane. Dunav kroz Srbiju jeste prelijep, ali s druge strane što ga mi nemamo kulturu ni da čuvamo. Znate. Makar kad dođe ta sezona da se ljudi ljeti kupaju, da se srede plaže, da se makne više ta trava sa obala i da ljudima napraviš ugođaj. Da on ne mora da one na more da pukne 500, 600, 800 evra, nego da može tu da ima sve. I da tu djecu tu zadrži i da sve jednostavno napravi jedan da neko kaže, ja neću da idem odavde, ja ću da ostanem tu, imam komad hljeba, ja sam malac, živim, radim pošteno, ne moram da polovinu svoje godišnje zarade dam državi. Mislim, treba. Bogu Boži je caru carovo, treba, ali brate, nekad je previše. Jasno, slažem se. Za običan čovjeka je previše. Stvarno, jedan čovjek u skupštini ima platu što ovaj mučenik ne zna da zaradi za 2 godine sa tom istom ripom. I onda se ne gleda nikad na tog malog čovjeka, i tog malog čovjeka zavisi neko selo. Ja znam, imam 5 sela i kad nekom kažeš držiš 5 sela, ti si bogat čovjek. Ali ja u tih 5 sela imam neki možda 650 domova. Od toga je jedno 35% sigurno samci. I mi svake godine, na svakih 6 mjeseci pravimo izveštaje. I mi negde sveštenici najbolje vide stvarnu sliku društva. Ti uđeš u svaku kuću i vidiš. I stalno saosjećaš tim ljudima jer si sa njima, živiš. Oni su ti i braća i prijatelji i komšije. I vidiš i muku. Negde smo mi izgubili kičmu za bilo šta. Znači, evo mi zadnjih godinu, dvije, tri kukamo što je, ne znam, nija gorivo skočilo skoro na 170 dinara. Ali niko od nas nije ostavio svoje automobile na ulici i rekao, ljudi, mi to nećemo. Znači, niko. I za to i za zagađivanje. Zna se ko zagađuje, zna se ko primi pare da to prećuti. Ovo su male zajednice, sve se živo zna. I onda je jedan veliki bol ovog naroda ovde što svi smo mi po nekim pritiskom nama obližnji Rumunije i ljudi ćute o tome. Ali imate jedan jasan stav Rumunije da se ovaj dio Srbije odvoji, kao što se odvojilo Kosovo, ne daj Bože, Vojvodina. I to u Beogradu, ako pomenete, neko će reći da ste budala. Ljudi koji žive ovdje, to veoma jasno osjete. Veoma jasno. I trudite se da ostanete tu, ali opet negdje osjećate da ta isti Beograd živi sam za sebe. Njega vi ne zamenite. Vi ste neki sitni tamo činovnik, sitni čovjek, sitni seljak, alas. I ne shvata da vaša sudbina, u stvari sudbina tog sutra Beograda i te neke vladajuće kaste. E, dok oni to ne shvate, mislim da neće i ne može biti bolje. Znači, ne možemo ja i vi da sjednemo u kafanu i da vi jedete, ne znam, kavijar, ja da jedem kukuruzu i da na kraju dijelimo račun. Znači, to baš onako ne ide. Nemate osjećaja jedni za druge i onda i cijelo društvo na kraju postaje tako. Veliki problem. Veliki. Slažem se u potpunosti. Hvala vam puno. Ništa, ništa se opravljamo.